Jeste li imali podršku starijih kolega? Šta će mi podrška kad sam ja odmah uspio? Od izvora dva potišće i odmah sam vinulo u vremenu. Ali mene svi pevači poštuju, i mlađi i stariji, jer ja sam sa svima u dobrim odnosima, jer normalna osoba ne može da ne bude ispoštena. Ako ti dižeš nos, a kolege podcenjuješ, neće niko da te da li vama prije titula... Zato je trajem, zato što narod voli da se prizemi. Da li vam prije titula Živa legende? Ili vam smeta? Šta? Da li vam prije titula kad kažu lepe živa legenda? Bolje sam živa legenda nego mrtva. Hvala Bogu da mi prija. Živa legenda. Pa ja legende jesam, 60 godina imam karijeru. Šta ima da se ljutim, to mi odgovara. Ajde, uzmećemo posla. Ajde, uzmećemo posla sa ovim. E sad idemo. Ajde, ti napred, ja ne znam gde idem. Dobro, mora se vratiti, dobro je.